Danas ćemo praviti tortu od ananasa koja se ne peče sa piškotama. Zato nam je potrebno 2 velike kutije piškota, 400 grama pavlake, 1 veća konzerva ananasa, 200 grama mlevenih oraha i 200 grama šećera. Sada ćemo orahe, šećer i pavlaku izmiješati. To nam je fil. Može mleveni šećer. Sada smo izmešali fil, pa sad ćemo u sok od ananasa da umočimo lagano piškote, da ih redamo na poslužavnik jedan i da završimo. Sada slažemo piškote. Piškote ćemo staviti ananas, preko ananasa piškote ponovo, pa file. I tako dok ne utrošimo. Kolač ćemo sada premazati sa šlagom, 200 grama šlaga ide na ovu tortu. Sada ćemo šlag da stavimo. Dvesta grama šlaga ide. Sa kiselom vodom je bolje kad se umuti, brže i čvršći je.